Kaže Aleksandra ovako meni preko stola, ja mislila, ona se zeza, ovo kaže stvarno. Kažem, da, stvarno. Kadra, molim te, evo ja ti dajem reč. Meni je žao. A ti ne možeš da mu daješ reč. Ti svima nama daš reč, ali uporno priča petoro nas u isto vrijeme. Ali on je... Pa ko se čuje, čuje. Ali čekaj, greota. Ali režija, pa molim vas, produkcija, pa... Neće reći ništa. Možete li da reagujete? Ne damo Izabela da kaže. Ne može. A šta ima da kaže? Pa čekaj, pusti deset. Da ja prikupljam bonuse. Ko ovdje, izvini, prikuplja bonuse? Ajde, reci, Kadro, reci, reci! Šta? Sad si dobila od Lune da si pala na glasovima. Sa mnom možeš sam da... Ti ne razumiješ. Ako već hoćeš da igrao. Meni su glasovi nebitni, a tebi su govori! Tebi su bitni. E, on je juče plakao zato što će Nikola da izađe i vodi od Vougao, nije ga reč. Nisi ga reč pitao tvog velikog prijatelja zbog koga plačeš jer se plašeš da ne izađe. Pričaj, Elvi, ne molim te. Čemu pričaš ti, dečko? O čemu ti pričaš? Koje ti fore ovdje nama prodaješ? Objasni mi. Jeli? Jeli? Šta imaš da kažeš? Smeješ te, nemaš ništa da kažeš. Meni je žao zbog svih ljudi koji plaču jer nas dvoje sad u dobrim odnosima, nemojte da plačete, nemojte da se uzrujevate zato što je ovaj dečko folirant. I to je to. Sedi, Izabela, da čujemo kada. A ne, volim da stojim. Najveći problem između mene i tebe ne postoji. To je to. A druga stvar, oko limunade i oko jakne praviš problem. Treća stvar, ja u životu svoju nijednu... Zato što nisi imao vezu i zato što nisi imao devojku. To su sve kombinacije, danas jedno, sutra drugo. To smo svi imali. Nemam ja nijednu devojku, nisam imao devojku. Pa da, ali vidiš, ja sam na primjer imala momka i prevarila sam ga. I šta je sad tu spektakularno? Šta si ti sad rekao? Bela, pusti čoveka da kaže. Pa neću da ga pustim. Pa ne, pa ne priča. Hajde priča. Evo, Elvin priča. Elvin priča. Sad je on privilegovan, znaš kao Elvin priča iz režije. Hajde, reći. Ja sam njoj predložio da se ona odmori i da uživa, a ona, ja ne mogu da vjerujem da je neko ovako ljubomoran. Ja ljubomorna. Bože, Bože. Anđela, jel sam ja imala ovakve situacije prošle sezone? Pa ti ne znaš koliko ona ljubomorna. Ti sam namjerno to radiš. O ne. Anđela. Ja ne mogu da stane ni pored nikoga, znači nije ne pusti. Jer je sve zabranjeno. Sve mi zabranjeno. Nije istina. Ja krenem da treniram, kaže još malo pa dođu. Ovo je laž i neće ti uspjeti. 15 minuta ti je maksimum. Ma kakvi 15 minuta, ja napravim 3 kruga, kaže hajde. Ne, ja samo tražim od muškarca da me muškarac poštuje kao ja. A čekaj, šta ti je zabranjeno da stojiš pored žena muškaraca, da treniraš? Ja sam... Pokazuješ polni organ. Ne, ima Coki vodu. A što je Coki pokazivo polni organ? Ne može da se intimizira. Ma nema to u šaka gleda. Pokazivo Coki, ovako se otvorio tuš kabinu. Ma jok, to je bespotrebno. Ma nije to ništa. Ne mogu da vjerujem da nas jedan ovak je glupost. Ne, to je glupost. To ja ne mogu da vjerujem da ti nas jedan ovak je glupost. Nisu to ni dalje ne razumiješ. Ti i dalje ne razumiješ. Ja ne mogu, ja. Kako ja da razumijem? Ne znam kako. Kako ja da objasnim? Evo, hajde pred svima da razumijem. Hajde. Ti mene, moju ličnost. Dobro. Mene kao jedinku ne poštuješ. Da li razumeš? Kako? Ajde, čujem. Pa lep! Ajde, da čujem. Zato što to što ti... Ne poštuješ je. Da čujem. To je jadno što ti radiš. Za mene. Za mene je jadno. A danas si pristao na dogovor i na kompromis na koji sam i ja pristao. Ona plače. A koji je dogovor? Ja ne počem. A koji je dogovor? Ne daj Bože, imam trepavac i ne smijem da plače. Čekaj, na koji je dogovor? Molim. Jer je to na početku... Jel bio dogovor? Sačka, jel bio dogovor? Ja sam rekla, neću da te vidim u ženskom društvu, a ti si rekla svaki put kad se potegne priča o nama da te pogledam. Jel tako bilo? Tako je. Šta je problem? I šta ti to govori? Šta mi to govori? Šta? Šta ti to govori? Šta mi to govori? Zato nisi smio ti sa mnom progovoriti. Ne, ne smije priča s tobom. Zabranjeno mu. Ne, ne, ne. Može da priča. Nema maženja. Anđela, znaš... Aj, pomazi kako se. Čekaj, znaš šta je danas rekla? Može ona. Mogu ja da kažem šta se danas rekla? Ne znam na šta misliš. Kaže... Ja uvek pričam. Samo da vam kažem šta je rekla danas. Ajde da čujem. Joj, aj nemojte prodavati jesinu priču. Muda za bubrege, bre, niste uvijezni. Šta ćem rekla? Jel pričaš sa mnom ili sa njim? S tobom pričam. Zvoli reći šta imaš. Evo ja ću kažem. Zvoli reći šta imaš. Sonja, od tobom ću postati. Zvoli reći šta imaš. Šta sam rekla? Danas je... Šta sam rekla? Pričaš sa mnom. Nemoj da reći dire budalo jedan. Nisam Jesi! Ja nisam razlijed! Hoće na kraju šamar pogledati na to! Sino se ljubio sa njom, evo što ti ja kažem. Samo malo. Super, što sam rekla? Čekaj. Zaljubio se nju, grlili se ovako. Sedi, Sonjo, da završim ovu agoniju pa da možete vi da pričate. I večeras ti slađe smate sa mnom.
Ja ne, ne, ti sa Nevenom, Nevenom. Sa Vujom ja spavam, sa Vujom, sa Vujom. Ajde, reci kada. Zvoli kada. Govori, molim te, nešto reci. Ajmo, Sarajevo, šta imaš da kažeš? Ne, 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 nemaš ništa. Završamo. Hoće crkle sve kad ne završavaš. Ne, ništa. Ti nisi ni počeo da završavaš. Ja nemam uopšte dalje. Jesi ti takav u svemu, inače. Počeo si da pričaš nešto pa te Sonja sveća. Aj, reci. Ja nemam uopšte komentar. Reci. Teo je da kažeš šta sam mu danas rekla, izvoli reći. Evo ja ti dajem reč. Evo da je, Izabela je dozvolila Kadri da kaže, reci Kadro. Navijamo svi za tebe. Ti Saška. Ti šta Alvin priča? Ne mogu. Ajde, odustaješ, to je to, zato ti kažem da si baby, da si mali, zato ti kažem. Hvala, evo, rešili smo problem. Ivanija, pričat ćete za vreme izbacivanja, pre toga moramo da kažemo sledeću stvar. Moramo da se zahvalimo našim medvedićima. Do nas dolaze razne informacije da nas spominju, naš reality, naše učesnike, pardon. I mi ne želimo da komentarišemo konkurenciju, a ko gubi ima pravo da se ljuti. Tako je. Medvedići pomno prate sve što se dešava kod nas, obaveštavaju nas ko priča o nama, vole Happy televiziju, pa da i mi kažemo da volimo medvediće. Da vidimo jednu fotografiju. Kažu, mi ne komentarišemo konkurenciju, nismo do sad, nećemo ni od sad. Gledamo juče pitanje novinara u Zadruzi, a u koje nebuloze, a medvedići sve imaju Happy, volimo vas. Nešto je verovatno bilo izrečeno što nije tačno. A ne mogu bez nas. E, dobro, tu smo završili s tim. Gotovo, hvala lepo. Hvala, hvala, hvala. Studio 6, da čujemo vaše komentare, ove vezano za ovaj ljubavni problem. Ima li tu problema, nema li i hoće li Kadra ikad doći do reči? Thank you.